Ja se zovem Milanka Soleša. Rođena 16.8.1933. u selu Veliko Nabrđe, opština Đakovo. Kad sam imala 9 godina, onda je došao dan koji je presekao moje lepo detinjstvo. I došlo teško vreme. Tako da mi je preseklo ono sve što je bilo lepo u životu mojih 9 godina. A onda je nastalo tako crno i tragično. Taj dan kad smo izašli iz našeg dvorišta, otišli kod crkve, kao celo selo što je otišlo. I od tada je jako teško da ja nosim tu tugu kroz ceo život. I sad moram da kažem da mi je jako, jako u sećanju ono, ono što je bilo do 9 godina, to mi je bilo lepo i jako mi je teško, to je to na taj način presrećeno. I što smo morali da odemo na put koji je bio pretežak, znači Veliko Nabrđe, u Ljevansku varoš preko šume. I tamo smo došli odat, znači u 7 sati smo krenuli iz dvorišta, pa pravo za Ljevansku varoš preko šume i došli i onda smo išli kolona od Ljevanske varoše do Đakova. To je možda sve skupa. Iz naše kuće, iz Nabrđa, pa do Đakova možda 30 km. A mi smo putovali od 7 sati pa do predvečerja do Đakova. Po suncu. Bez vode. Taj dan kad smo krenuli, znači toliko je bio u odnosu na ono nevjerojatno teško. I znači mi smo putovali tako, deda i tata teraju konje i kola, puna kola stvari, onda nas troje sedimo, moja dva brata i ja, mislim na sredi kola, puna stvari, greju jastuci, greje sunce od ozgo, a kolona ide, mislim, brzinom pešaka. Još. Ceo dan. Onda, ajde, kad smo išli kroz sela, znači u selcima kod Đakova, moj tata izađe iz kola, pošto je imao tako te poznanike u tom katoličkom selu, selcima sa kofom da nam donese vode. E, to mi je jako, jako ostala ta slika mog tate tužna i kad sam vidjela da mu brada drhti, da nije dobio vode. I ništa, sedne ukula i dalje, nema ni vode, nema ništa. Znači, mi nismo, što smo poneli malo, mi smo to imali, to je bilo mokro samo, a to je bilo toliko vruće, do Đakova. Niko nam nije ni vode dao, ni ništa. E, to je bio... to je bilo preteško izdržati od vrućine i od svega. E onda kad smo stigli u Đakovo, onda su tako govorili, govorili su da ljudi i stariji muškarci od 15 pa nadalje, znači da se odvajaju od svojih porodica i tako. Tako je onda odvojen tata i deda. Oni su odvojene, a mama i dva moja brata, mi smo ušli, čekali nas oni stočni vagoni u Đakovu i onda smo mi ušli u te vagone. E onda kad su nas natrpali u te vagone, koliko je nas moglo stati? Mnogo stvari nismo mogli staviti tu, morali smo ostaviti jer nema mjesta. I onda su nas nagurali koliko nas je moglo stati u to. I kad su zatvorili te šubare, onda je bilo da izdahnete, a ne možete ni da umrete, ne možete ni da živite. Zatvoreno, pretrpano, ljudi, deca povraćaju, deru se, plaču, šta ne rade, misle, to je, nema vode, vičemo vode, nema vode, nema ništa, a nema prozora, nema vazduha, to je kao jedna, znate kakav je stočni vagon, samo ima one male rešetkice gore i... To ja sam u to gledala, ja se sećam i ja celoga života imam strah od zatvorenog prostora. Ja u sred zime otvaram bar malo vrata
Jer znači, to je u mojih 9 godina taj strah od gušenja. Bez vode, bez vazduha. I onda sad je negde taj voz stao, pošto sam bila mala, ja to ne znam gde. Ali glavno, ja se sjećam da sam ja vidjela reku i mutnu vodu. To je već bilo pred... Već se vidjelo malo. Znači, mi smo putali isto tako jako dugo i tim vozom. Gde i kako, od Vrpolja pa tamo prema Jasenovcu. Onda su žene počele iskakati, mame naravno, iz te reke, koje to reka je, da li Sava, vjerovatno je Sava, šta je znam, u šerpama donosile vodu. Nismo mi gledali ni da li je ona mutna, ni da li je ona zdrava, ni da li ona, mi smo samo pili da je mokro nešto. A znači, ipak je neko otvorio ta vrata kad su one mogli? Neko je otvorio vrata i zašto je otvorio, ne znam, nije, ali glavno i gde je to bilo, ja to stvarno ne znam. I samo se sad onda, to je tako bilo, mama je skočila, bila je hitra, mnogo je skočila i u šerpi donela vode. Ja znam da sam ja celu glavu u tu šepu i pila tu vodu jako puno. I onda u tom momentu je naš tata se pojavio na vratima tog voza. I kaže mojoj majci, kaže, Latinka, daj meni bar jedno dete, da ja ne budem sam. I kako je on to izgovorio, moj brat Rade skoči uvati tato oko vrata i ode sa njim. Ode sa njim, a nas dvoje, brat Milorad i ja, ostalimo s mamom. E onda je to bilo, onda smo tu našu mamu gledali, ona nije prestajala ja vukati za bratom. I stalno je vikala, ma Rade, dete majka u smrt date. Nisam. Dete majka u smrt date. Što ga tata onda. Pa Rade, sine, dete majka u smrt date. Pa čupa kosu, pa šta ne radi. I samo biće to sad ja gledam, u tim mukama gledam tu našu mamu. Mi smo krajnje, mlađi brat od mene 4 godine i ja, a tata i brat, najviše je mama za bratom se obrije. Mislim, ne da se nego umirala je prosto. Živa je umirala za njim i samo ga, mislim, stalo sebe osuđuje što je dozvolila da, on, da njega tata odnese. Jer je toliko bila svjesna, sad je ona znala da se on više neće vratiti, onda je to primetila na cijeloj situaciji u kojoj smo se mi sad našli. A on je ded. I to je bilo, tad je brat otišao, evo onda su, sad smo mi došli do Okučana, tako su nam rekli da su to Okučani, verovatno jesu, da. Evo sad smo izašli iz tog voza, već je to sunce ogrelo, već je to jako velika bila vrućina. I sad, to što smo imali u vozu, neke stvari, malo i što ja znam, sad to treba, a brat, Milorad, on je 5 godina, ne može da ide peške, pa ga mama mora nositi, mama ja uče. I nosi brata, i nosi na ramenu, na dve strane, na ramenu neke svežnjake, onako, što ja znam, u čaršavima, nešto malo hrane i to. I nosi njega, ja ne mogu. A ja sam imala neku lepu haljinicu koju sam ja kao dete volela i plišane papučice. Pa sam ja to se obukla kad sam pošla u logor. Ne znajući kud ja idem sada, nego sam se ja spremila kod moje kuće kad treba da se sad kreće. Ja ne znam kuda idemo. E tu haljinicu i te papučice sad sam ja obula i sad kad smo Okučane me izašli, ja ne mogu tim papučicama da idem do Gradiške. To je, pa skinem papuče. Pa bode me onaj šljunak, pa krv curi iz noga. Pa molim mamu da malo mene nosi. Ona meni kaže, pa ne mogu srce da te nosim kad moram brata da nosim. Pa mama, pa ja ne mogu da idem. Pa meni krv i lije iz noga. Pa obijem papučice, pa sve vređe. Pa stalno pitam, kad će Gradiška? Jer sad znači nekako smo čuli da ćemo u Gradišku, pa kad će Gradiška? Pa sad će srce Gradiške. A ja jedva čekam da dođe ta crna Gradiška da sednem. Da ne moram da idem po šljunku, da me bode, da me sunce peče, da je... Nema vode, nema ništa, ustaše viču, noževe na puškama, ono drže. I bilo je tu dve vojske, nisu samo bile ustaše sa U, nego su bili sa kačketima neki kao domobrani, šta li je to bilo, ne znam nija. I to je
oni su tako namršteni, oni su takvi bili. Onda ja nisam smjela da pogledam kad one budu kraj nas, ovoliki nož, onaj bajonet na puškama. I sad žene i deca i ti njihovi dželati, to ja sad znam da su to, onda nisam znala šta to znači, onda, ja to nisam nigde, ali to su ti dželati koji su toliko unosili straha u nas, da i ti noževi to, Bože sačuvaj, viču, galame, psuju, šta ne rade, nogama udaraju, ljude, decu. Ajde, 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 a neko ne može ni da diša, kamo li da ide. To. Ljudi je ostajalo, koji su ostali na putu. Ne može da ide i gotovo. Sad, deka bude šta bude, on ne može dalje. Znači, dođe, ide dokle može. Jer kad vide onaj nož na nosu i na rukama, ide. Ali kad ne može, ne može. Znači, to je taj tretman bio do Gradiške. E sad, u Gradišku, kad smo ušli u tu ozidani taj prostor, to je tako visoko, sve ona cigla onako, pa to je izglađeno, a ja onako mala, pa mislim, pa kako bi ja mogla da pužem uz taj zid, pa da bi ja negdje izašla iz toga okvira, te prostorice. Ostari, za logor u Gradiškoj su koristili jedno staro austro-ugarsko vojno utvrđenje, pravu tvrđavu. To je taj naš logor bio. Da. Jeste, on je imao malo i i neki tamo soba i nečega je imao, ali mi nismo uspeli da dođemo do toga, nego smo na sred dvorišta Gradiškog logora, koji je bio tako ozbiljno, sad li to šta je to bilo, ja ne znam. Glavno je to bila kapija, ona i sada stoji, i ja nju vidim na televiziji kad pokazuju staro Gradiško. Mnogo je to, recimo, nešta, to što vi kažete kao tvrđava ili šta ja znam, mnogo je to nešto surovo. I tu smo mi na sred dvorišta toga sedeli i sad neki valovi su tamo bili betonirani i tu smo išli da se kao umijemo, ne znam ja, ujutru i tako, to je bila voda. I sad se ja sjećam kao devojčica kad sam tamo od polovine toga dvorišta idem ka tim valovima, a tamo ljudi leže po tom dvorištu, to sam ja na moje oči vidjela, nikom i nije, mislim, lično, i ja sam se pitala šta je to sada. Ti ljudi leže tako dole po zemlji, na tom, i na njima muva nebrojeno. I sad ja mislim, kako, kao dete mi devojčica mislim, pa kako se oni ne brane od tih muva? Šta dozvole toliko muva da na njih, na njihovo telište? Oni ne mogu. Ni rukom, ni nogom, ni ničim oni ne mogu. Oni su sad kao, kako bi da rekli, već gotovi, leševi gotovi, koji ne mogu više da funkcionišu ništa. I sad to, da. Tu su oni vršili nuždu i sve. To je bilo, znači, u jednom delu toga dvorišta u kojem smo mi sedeli. I ja sam to tačno vidjela i onda sam pitala, rekla mami kako sam vidjela neke ljude koji ne mogu i on... To su onda rekli, ja sam zapamtila, da su rekli, to su Jevreji. Znači, oni su ranije došli od nas i oni su toliko iscrpljeni da oni više ne mogu da funkcionišu. Oni su još živi, ali muve, nered i to sve, to je sve tako tu. E sad to je bilo, a mi smo ovdje malo u ovom sad delu, kako smo ušli sa kapije, to je više tamo odbačeno. Dalje bilo, a mi smo tu. E sad, koliko su mi dana tu bili, ja to ne znam. I onda jednog dana, ajde sad dok smo tu bili, pa mi mama očešlja, pa nekako tu sad, neku mrvu imamo da pojedemo, nešto dobijemo, nekoga, ne znam ja šta smo dobivali, to je nešto bilo crno, nešto grozno, ali malo je mokro, pojedemo to nekako, proliv, čudo je bilo, neviđeno čudo. I sad dođe dan, jutro, sada je to objavljeno da su žene, majke znale da sad mi moramo da se odvajamo od njih. I sad naša mama nas to priprema i stalno ja uče za bratom Radu. Pored ovih teškoća ona stalno viče da je Radi, što ja Radu dade i tako. I sad moramo da idemo i mama meni kaže, ja ne znam koliko mi puta rekla, kaže, srce, ne daj brata iz ruke, nikako.
čuvaj ga. A ja 9 godina. Da čuvam brata od 5. I sad naravno, ja sad stalno gledam u nju i kako ona to meni rekla i kako plače za bratom, Radom. Sad ću ja da čuvam Milorada, da ga držim za ruku, da ga ne puštam. I sad smo došli do kapije. Treba da mi izađemo, mama da ostane. Kida onaj tamo što, recimo, razdvaja, znate. Kida ruke naše, ruku maminu i moju i moga brata i razdvaja. I sad mame vrište sve. To je cik bio. Koja više, ne znam ni ja, ali ja sam samo gledala u našu mamu. I sad kad su nas, i sad kaže dvoje po dvoje, znate, oni tamo već nas ovaj, usmeravaju, dvoje po dvoje za ruke i sad ćemo negde da idemo, ne znamo nikuda. I, ovaj, i sad tu, ja sam se okrenula i videla sam, još ili sad propušta druge, ja sam videla moju mamu, da je ona ovako. A druge kike, dugu kosu, naša mama imala ovako do ovde. Ta njena kosa koja je ona ovako tu vukla, je pala preko lica i krvavo to bilo sve. Ona je samu sebe izgrebala? Sama sebe je grebala i čupala. Kad su nas odvojili, samo sebe je grebala i čupala. I to sam tako videla kad sam slučajno što on, jer on brzo odvoji, znate pa zatvora vrata pa sljedeće. Ali ja sam se trefila okrenuti tačno kad su vrata bila otvorena i mama ovako se izrnula i čupa se i šta ne radi. Udara se, pitaj Boga šta radi od sebe. I zato što su nas odvojili, sad je ostala sama. A mi smo onda otišli u drugu prostoriju, nije to bilo tako daleko, mi smo pešačke išli. E, i sad smo tu došli, to isto nešto slično. O mnogoru, mislim, ova, gde smo prvi put ušli. Samo je onako malo manje bilo, i isto zid veliki, i sad tu smo, tu su sad sva deca, recimo od nas koji smo doterani, mislim, zajedno koji smo doterani, znači Pauče, Čenkovo, Borovik i Veliko Nabrđe. Svi smo mi došli i to je bilo još neke druge dece kad smo mi došli, ali mi smo kao u isto vreme svi došli tu. I sad tu ćemo, to je sad opet u dvorištu, ali ima gore, ima opet, recimo, od zemlje malo podignuta, ta što se ide u stepenice, pa gore neke sobe. I ja sad tako, ne znam šta me tu povuklo, ja ne znam. Ali sam se ja penjala uz te stepenice i sad ja vidim šta ima tu gore. Kad sam ja došla, tu ima jedna velika prostorija, puna male dece, mali beba, koje ne mogu da hodaju, koje ne mogu da... Nisu mogli više plakati, ali neku rukicom, neku nogicom i tako ovaj... Ja sad ne znam koji je broj bio, ali puna ta soba dole na patu su takve djece. I, ovaj, i sad ja onako gledam kako je to sad njima tako teško. I ništa, to sam ja sad tako, ja moram odatle bežati, ne sam ja sad tu da se zadržavam. I onda sam ja opet sišla i drugi dan mene opitam je da vidim tu decu. Kad sam ja došla, soba prazna, ta prostorija. Ni jednog deteta nema. I ja sam ne znam da li je nekad neko, ali ja onako mlada i dete, ja sam puno razmišljala gde su ta deca. Znači, to je jednostavno negde... Po mom nekom, onako i posle, kad sam, po mom nekom zaključku, ta su deca bila već iznemogla. Oni su sigurno negde odveženo neku komoru, negde po... Mislim, negde su nestali. Za njih sigurno, za njih ima, za kog nije imao ko ni da pita, znate, da je to dete i šta. Gde je ta beba njegova koju su odnijeli, koja nije znala da govori, koja više nije mogla da plače, koja ništa nije. Je li među decom s kojom ste se sada tu našli? Da. Je li bio neko čije su najmlađeg brata ili sestru odneli u tu sobu? Ne znam ja da li je neko odneo, taj soba već bila puna kad sam ja vidio da li je to neko predo ili nije. A ja sam imala moje kume koje su imale malu sestricu 16 meseci.
Oni su nju jako čuvali, oni mi su dali, ja sad na to ću doći kad dođemo u Zagreb. Kao što sam ja moga brata ovaj, sam držala stalno za ruku, zato što je meni moja mama to toliko ovaj, ulila i ona je tako bila da ja nisam mogla da se oslobodim te njene ovaj, i slike i njene priče i njenog nastojanja da ja čuvam brata. I sad ja koliko ja mogu, ja o tome jako, jako budem računa. Da, gdje god on makne, ja gledam gdje je. I tako da smo mi tu bili u Gradiški, ja ne znam koliko dana, isto ne mogu sad da kažem ni ovoliko, jer meni je bio sad dug, a ne dan, a ne više dana. Ovaj, to je mene bilo sve jako, jako mnogo i predugačko i preteško. Tako da po tom pitanju, ja ne znam koliko god je bilo, ja kažem da su to sati mnogo. Već ste primećivali promjene na deci koju ste poznavali od ranije, kako se menjaju ili da li... Ma tako da, razni smo kao ljudi, tako su i deca, neka deca malo lakše, ne lakše, nego neka deca podnose malo duže, šta znam, neka deca jadna. Padaju i svakako je bilo, teško je bilo. Onda su nas odvezli na stanicu pa za Zagreb. I sećam se sad kad smo putovali za Zagreb, kako su one, to su zvali časne sestre. Ovaj, to su bile jako nezgodne osobe i mnogo grube i mnogo... Gde ste prvi put predati u ruke časnih sestara? Gde sam prvi put... Kad smo došli u Zagreb, kad smo izašli iz voza, onda kad je trebalo da ide se na kupanje. Izašli smo iz voza, sad ćemo da... Onda su nas kupali i moj brat, taj Milorad koji ima 5 godina, sam ja imala onako kike, neočešljana, ja nisam umjela ni da se čeja, nisam ni imala valjda sa čime, šta znam. To je bilo tako uvrpano i to nije moglo ništa drugo nego se i moralo šišati. I sad moj brat kaže, i sad on to uvijek govori, kaže kad si ti ovaj, otišla i sad moje te kume s kojima smo mi bile stalno ovaj, zajedno nas tri i ta mala sestrica Mirjana njihova. Ovaj, sad kad smo došli tu, onda su nas uvodili tamo najprije da nas ošišaju, pa onda na kupanje. I, ovaj, i moj brat kaže, kad ste vi izašle, potpuno ošišane do glave i gole, kaže, ja tebe sekund nisam podnila. Da. Ja kaže, nisam znala da sto ti. Kad me vidio, znate. Znate kakav sam ušla, a kad me vidio kako sam izašla gola i ošišana, onda kaže, ja nisam, ne samo mene, nego nije poznao niste moje kume, ništa. Kaže, ja nisam verovao da ste to vidio. Kaže, ja ovaj vidim, ali ja kažem, mislim, niste to vidio. Slične ste, ali niste. I onda ovaj, tu malu Mirjanicu od ti moji kuma, tu njihovu sestricu, su te časne sestre otele. A kako, kako ste uspeli da ne bude oduzeta u Gradiški? Kako ste je čuvali, skrivali? Šta, jeste krili? Pa tele su te sestre da je tako sakrivaju, da je čuvaju. Mnogo su je čuvali i držali tako nekako uvek uza se da prosto, pa eto, da su, mislim, da je neko naišao i da je hteo, mogo je oteti, ali su ne mogle to baš. Ali uglavnom nije. Ovaj, one su... Jer sam ta deca koju sam ja vidjela gore, koja negdje otišla bez traga, ne, mislim 10 godina, sigurno od te dece nije imao neko starije, možda ni da prihvati, šta znam, i to ko će onda neće da je... A ove su čuvale svoje. E sad kad smo došli, kažem, kad smo to, onda je uzela ta jedna sestra da kupa tu malu lutkicu, to je bilo dete ko luče. I, ovaj, i kako je uzela da kupa, izgubila se i nema. Ove nisu prestale plakat kao i moja mama sad. Znači, časna sestra je oduzela... Oduzela, najmlađu... otela, jednostavno iz ruku otela, starijoj Milici sestri, otela to dete. Pred sin. I pred, mislim, svi su tu. Otela je to dete da ona kupa, da ne može da ova kupa, nego da ona kupa. I ona je otela. I nikada više ona to dete nije znala da kaže sad, ni kako se zove, ni čije, ni ništa. Ona je bila 16 meseci, jel? I to je da je to nestalo i nikada za nikada. Onda su oni tražili preko Crvenog krsta i svakako su teli da na neki način
da bi doznali šta je i da li je negde živo ili nisu uspeli nikada. A da li su smele da pitaju sestre, tu časnu sestru, gde je brat, odneli ste ga na kupanje, niste nam ga vratili, sestra. Sestra. Odneli ste na kupanje. Pa ne smete da zutnete, ne da pitate. To nešto što je, što vam je iz ruku istrgnuto, to nije pitano, nego uzeto, na silu uzeto. Jer one i nisu dale, one su i plakale. One će joj kupati, ma nema tu, nego to je njihovo i gotovo njihova stvar, one će to da urade i nikada više toga deteta. I to sada je, znači, to je, tu smo ošišani, okupani, onda idemo u taj gluhonemi zavod, se to zvalo, jel te, valda, ne znam ja kako se zvalo. I sad su nas opet tu, recimo, u to, i tu je bila, to su bile neke sobe, prostorije, gde smo mi spavali dole po patosu, na prljavim dušecima, na prljavim, prljavim organizmom su se pokrivali da su oni nasladili koliko su bili prljavi. Ne da su nas grejali. To je bilo, mislim, od prljavštine onako uglađeno, znate, da je to hladno kad pipnete, ono, sve ulizano i šta znam. E tu sad, tu je meni jako isto bilo, jer to je već bila kasna jesen. I sad ujutro moraš da se ustaneš, idemo na doručak. Ajde, napolje. Izađemo napolje, a te moje papučice već su se iskrivile bile i ja sam bila tako reći bosa. I sad izađem na dvorište, mraz, ladno, noge, zima. I meni i mome bratu, bilo je svima, samo sam ja gledala nas dvoje. Onda ja idem tamo da tražim gde malo nekad sunce dopre, da bi ja nešto pipnula. Što je malo, bar da vidim da si ja od sunca, iako nije vrući, šta. To sam tako trpela, kažem ne samo ja, nek mi svi, ali ja sad govorim o ime moje, tu sam tako trpela teške trenutke i dane koji su bili preteški isto. I zima, i hladnoća, i makar kakva hrana i sve. E sad još da, sad sam da... Kad ste ubili o nevom zavodu, ko tu brine o vama? Kako, ko je brinuo o nama? Mislim, ko vam govori kad ćete da doručkujete? E pa to su bili ti neki tamo posluga ta njihova, koja je, recimo, nama je dovožena hrana, nije tu spremana, dovožena, onda nas, recimo, u red... formira onako da se da stanemo pa da idemo, onda dobijemo tu porciju koju i doručak i ručak i večeru. To je bilo kako je bilo, ali to je bilo. Jer to su bili ti ljudi koji su, i imali smo neke koji su ceo dan recimo tu bili, nisu oni nama ni pomagali, nisu ni, jednostavno oni su tu postajali. Ali, dežurali, stražarili. Dežurali, tako nešto. Sigurno, i ako neko dete umre, i ako nešto, to je bilo njihovo, nisu mi to. Mislim, to su oni sve pravili. To više nisu bile sestre? Ja ne znam sad ko je to bio. Pa ja mislim da nisu, bar nisu bile obučene kao one časne sestre, koje su nas, recimo, kupale kad smo došli. One su bile tipične, da ja sam znala da su to časne sestre. A ovo nije tako ličilo. I to je, znači, i sad smo mi tu bili i tu su mogli da neki puta, ja sam videla neke ljude koji su dolazili, pa su onda donosili ponešta za voća, jabuka i seku na parčiće, pa onda tako po neki paket i onda to daju, a mi to onako, znate, naravno, gladno i jadno i grabimo to i sve. E sad jednom i doneli su... neke jako lepe špilkodnice, to se zvalo tako, a moj brat Milorad, pošto ja sad, ja kažem samo, on je bio pod mojom kontrolom i tako sam ja njega, i onda mi jedna ta gospođa dala tako jedne lepe pantalonice, pa kad sam ja njemu to obukla, on bio jako onako zlatno dete, i to njemu lepo stajalo, i drugi dan dođe ta gospođa, i pita me, jel bi ja dala moga brata da ona njega čuva, da će njemu biti lepo, da ga ona
odvede kod sebe i da, da bude. A ja kažem, rekao, a jel bi htjeli onda i meni? Ne. Kaže, pa ne mogu. Samo brat, rekao, pa onda ja ne dam. Ja kažem, onda ja ne dam ovoga. Gleda ono i tako. I, ovaj, i nije ga uzela. I isto ga je mogla oteti, šta bi ja nju mogla, ali nije, nije ovaj, zato što sam se ja nudila, mene nije htjela, a njega je htjela, ali je uvažila moje što sam ja rekla da ga ne dam, da je mama rekla da ga ja ne dam nikom. E, to je tako, to je sad to vrijeme, ja opet kažem ne mogu... Te posete tih gospođa, je li bio neki dan određen za posete tih gospođa, ili to ne možete? Ne. Ali bilo ih je više tako? Pa da, više puta je bilo. Nije ih bilo mnogo, ali više puta. Ja sam zapamtila da je više dana bilo tako kad poneko dođe, znate, ovaj. Da, dođe i nekad neko nešto donese, ne može nam, ne dobio, ne uhvatimo svi, bilo šta. Nego ko uhvati malo, ko ne uhvati nikom ništa, ali to je tako bilo. I onda sad tu dokle smo bili, ja to sad ne znam, opet kažem ne mogu nikakav datum, mjesec, ja ne znam ni koji je mjesec, ni koji je dan, ni koji, ništa ne znam, znate. Tu smo bili, e sad je došlo, najprije jedna grupa, malo dece, je neko došao i proziva da tada je, ovaj, deca se odvoje, oni idu kući. I ja, to je onda bilo jako, jako velika muka, sad da neko ide kući, a mi da ostanemo tu. I šta, onda su nam govorili da ćemo ići i mi. I to je ovaj, i bilo je tako. Ako imamo rođake, ako imamo neko ko će da se stara i brine o nama, znači oni će dozvoliti da mi idemo. Jel? I tako je bilo, da. I kad je došlo, onda smo, ja mislim da je jako malo ostalo dece, da nije im ko da, da ih uzme i da se o njima brine, onda su ta deca, to sam čula davana, da kao služe, čuvaju stoku, ako neki ljudi domaćin hoće da uzmu, da mogu, eto, da imaju slugu, da imaju čobani, nešto, ja znam. E, to je, sad koliko je deca ostalo, ja ne znam, a mi smo, hvala Bogu, moj brat i ja i mnogo dece, ovaj, došli su po nas, prozivaju i ja, naše sreće u toj muci, što sad izlazimo iz toga, zatvora, koji ja to ne zovem, ovaj, ja ne znam kako bi ja to nazvala, to je mučilište. I odatle izlazimo jednostavno na jednu širinu, znate, gdje nismo ograđeni. Sad smo kao na tlu, recimo, gdje možete malo, bez obzira što sad moramo, usmeraju nas da budemo u redu, da idemo, znači, ali smo mi na slobodi i hvala Bogu, ajde, znači, sedemo u voz iza Đakovo i tu nas je čekao naš deda i tetka Angelina. I onda domaća seljačka kola, onda pravo kod tetke u njenu kuću i naš deda Jauče isto. U životu nisam čula da čovjek toliko može ni bio... Niste na muškarci. Da, muškarci, da. A moj deda je bio 70 godina tada. I on je tako jauko kad je nas vidio. I to sve skupaj, jedno smo kod tetke tu došli. Znači, to je već bila jesen, onako već tota. 42. jeste bila. E sad smo tu da prezimimo kod tetke. I sad u proleće rano sad je dedi našemu jako, jako teško bilo. On je sedeo i stalno je on plako i stalno je on tugovo nešto. Pa na moga brata, ako ga neko malo pogleda, on bi odmah se bio. On ne voli da neko njega maltretira zato što tako malo ostalo. I, ovaj, i tu smo i sad u proleće 43. E sad sam još sam nešto izostavila. Znači, kad smo mi došli kod tetke, to je već bila kasna jesen, ali sad ta naša tetka, ona je dosta živjela skromno. Nas je sad dosta. Šta sad hrane, malo i sve. Ratno stanje. E sad onda deda je predložio da idemo mi u naše mesto, u Veliko Nabrđe, da možda nije krompir, neko, možda ćemo negdje navati krompira, možda ćemo negdje nešto, znate, ovaj,
moći da obskrbimo da bi mogli prezimiti, šta, možda ćemo nešto naći. I stvarno smo došli, sad ja se sjećam jako dobro da je tam tetka naša uzela nekog čovjeka sa konjima i kolima, idemo na našu njivu da vadimo krompir. I krompira je bilo. Samo što nije bilo radne snage, da mogli smo da navadimo puno krompira, znači to nije niko rad, niko nije izvadio te krompire i sad mi tu tetka i deda i taj čovjek kopaju krompire, mi deca kupimo te krompire i stavljamo u kola i sve. I sad, a čobani iz Gašinaca, to je katoličko selo, čuvaju tu stoku. To je neobran kukuruz, to je po njivama onako kako je ostalo, jer mi smo u augustu kad se sabira, mi smo to sve ostavili i otišli. E sad oni, ko je teo da uzima i da pljačka, bilo i u selu dovoljno da je, nisu mogli da stignu da to sve pokupe i da uzmu. I sad ja gledam kao onako. I ja vidim sada među tim kravama kako je to došlo, ja ne znam. I ja vidim našu jednu kravu. Ona se zvala Mica. I ja kažem, i dođem ja kod dede i kažem, rekao, dede, dedo, ja sam rekao, vidjela našu Micu. Kaže, kako? Pa rekao, našu kravu. Gde si vidjela? Pa rekao, evo to. I moj deda ostavi motiku i pravo kod tih čobana tamo što čuvaju i on njih pita, čija je ovo krava? A oni kažu, Lejankova. To je znači jedan domaćin iz Gašinaca, katoličkog sela, Lejankova krava. I dobro sad, Lejankova krava, sad je, a deda moj zna ko je Lejanko, jer su, recimo, mi smo kroz to selo katoličko išli u Đakovo i šta znam, i oni su imali puno prijatelja, puno, koji nisu teli da nas vide posle. Ali pre logora su moj deda i tata imali puno ljudi katoličke vere koji su dolazili kod nas u goste i šta ja znam, bili prijatelji, jel? I deda je moj zapamtio da je to kod Lejanka i onda on, kad smo mi došli u našu kuću 43. u proleće, marta, april, tako nešto, jer je on rekao moje tetke da on više neće da bude kod nje, da on uzme nas dvoje i da idemo mi u našu kuću. Tad još nije bila izgorela, ali je bila sva onako opljačkano sve da nema ništa, jel? I sad nema veze, malo će oni nama dati brašna, malo ovog, malo onog, i mi idemo tamo s tim da bi deda naš išao kod tih ljudi u pridvori, u Gašince koje je poznao, možda da bi nam nešto malo dali da bi mi mogli kako tako da živimo. Međutim, nisu nam dali. I deda nas uvati za ruku, ide kod toga Lejanka za našu kravu. I sad stvarno mi idemo, on je, nije nas nigde, nikad te ovdje ostavi same, nego nas vodi. I onda kad smo mi došli pred kuću toga čoveka, onda je naš deda tako počeo da jauče, da mi nismo znali šta ćemo mi sa njim. Pa jauče, čovjek izađe i pitaj, šta sad? A deda sa štapom pokazuje u našu kravu u dvorištu i taj čovjek, jer deda nije mogao da govori ništa tada, taj puta ništa, nije mogao, samo je plako jako. I taj čovjek ode i odveše našu kravu i da dedi konopac u ruke i mi izađemo, idemo, teramo kravu, deda vodi i idemo naše kuće. I ta krava je nas održala. Onda smo im uzeli, tako imali malo od nje mlijeka i nju čuvali. I ona nam je bila, što kaže, sve i sva. I to nam je puno pomoglo i mi smo nastavili na tom našem ognjištu i u toj našoj kući tako i kakva je. Pa smo onda išli, sad sam ja u proleće gladni i moj brat i ja. Pa idemo u bašte, pa beremo ono zeleno od luka. Nema veze šta i daj, što bilo da to se jede. Pa malo odavde, pa malo odavde, pa malo neke krompira, jer to je, hoću da kažem, ti plodovi su ostali neizvađeni iz zemlje, pa su oni seme, pa su se oni obnavljali, paradajz, luk i šta ja znam, pa i krompir. I to smo mi od toga živjeli, od tog mlijeka, od naše krave. I znači tako da smo celo vrijeme mi bili u tom našem selu na Brđu, od
Samo smo prezimeli 42. na 43. Prezimeli smo kod tetke. Ono smo sve bili kod naše kuće sa našim dedom. I on je vodio računa koliko je mogao o nama i mi smo tako i to živjeli. Kako smo živjeli? Jeste li znali nešto mami i tati? A mama je bila u Nemačkoj i pisala je. A u tati smo znali da je tata u Jasenovcu i da eto, nije se nikad ni vratio. Mislim, ne samo naš tata, nego tako reći nije valjda 1% se vratio tata iz Jasenovca. Znali smo da se on je u logoru i sad, to se sad već zna da je Jasenovac i tetka naša, svi se sad to priča, znate, logor je i gotova stvar i sad to je ratno stanje i nas je zadesilo što je nas zadesilo. I mi smo tako, onda su recimo vojska, fašisti i partizani, dolazili su u nabrđe jedni i drugi. E sad, to je bio juni mjesec, sećam se duhovi. Partizani su, već sam ja onda bila 43. smo živjeli tako, jako, jako teško. E sad, 44. bilo je nekako malo drugačije. Bilo je, naroda se vratilo, žena, znate, ove iz Nemačke, koje kuda. Onda smo imali neke kontakte sa nekima i na neki način neke savete, nešto, ja znam da su me i savjetovali kako treba, šta trebam kao mala devojčica i to. I tu smo nekako, sad 44. onda je deda plako samo da se majka iz Nemačke vrati, jer nam je majka, pisala je naša majka da je u Nemačkoj, na radu tamo u Hanoveru, u fabrici guma radila i ona je pisala i nama i rodbini. I tako da smo mi znali, za nje ona kukala večito za nama i to. I deda je, pošto je on jako naglo propobio, oboleo, šlogirao se. Nije se brio, bradu je dovde imao. Nije imao ni s čime, nije imao ništa. Bilo je neverovatno, recimo, ta promjena njegova, da je on za tih, za te dve godine, zapravo, on ubijen je na pragu, 44. u junu mjesecu. Samo je viko da bi naša mama došla, da bi neko imao nama da brine. Jer je znao sad on tako bolestan već i tako nemoćan, on sad već više ne može ni koliko i mogo, znači. I njemu je bilo jako teško zbog nas. A kako njega ustašo nisu odvele sa vama? E sad, to sam izostavila, vidite, nisam, ali to ću sad opet da ispričam naknadno na ovaj. I znači, on je tako kuku. E sad su partizani došli, toga se sećam ili sam ja išla, sad partizani pevaju i mi ja tamo da se peva i šta ja znam. Duhovi su bili, znači juni mjesec, ne znam koji datum, partizani su bili uveče u nabrđu, sutra, fašista, mrav Bože. Mislite Nemaca? Molim? Nemaca. Ma kakvi Nemaca, krva, tad još nije bilo Nemaca, nije sam ja videla Nemce, nego kačkete i ustaške kape. To su bili domobrani, valjda je vražija divizija neka i ne znam nije šta je to sve skupa bilo, samo je to bila opaka i jako, jako razdražena vojska. I sad, pošto sad se to je neko dojavio da idu, mi smo zvali ustaše, a mislim nisu bile same ustaše, nego je bila regularna vojska države Hrvatske, i jedna i druga. Bilo je tu više vojsi, oni su svi dolazili u nabrđe, to ja znam tačno, jer sam i viđala. Samo nisam znala kako se koja zove, pa je onda bilo pod kao sve ustaše. Zna. I sad mi smo čuli da će da idu ustaše. Sad mi beže. I sad hoćemo mi da deda beže, deda niti može, niti hoće. On ostaje, a brate, ja idemo sa narodom ostalim koji je tada, to je 44. već juni mjesec, znate. Već se na neki način znalo da će, mislim i da će biti neki kraj rata ili ne znam nija šta je to sve skupa bilo. I sad mi bežemo i moj brat i ja pobegnemo i nas naša kuma, koja je imala svoju decu, ali je nas prihvatila isto. I mi smo bili u šumi,
to se zvalo kamenice, rastiki, šta znam. I to je narod tamo i spavao i sve, znate. A to je bio zbeg pravi. Zbeg, da bome, da. I to, tu smo mi, moj brat i ja, uz nekoga smo, uz tu našu kumu smo se priključili, ona je nas prihvatila, da. A deda nam je ostao. I sad smo mi još tu u šumi, selo gori, mi vidimo. Vidi se ta, mislim, vojska koja je naišla fašistička, ona je počela da pali od, kako je ušao u selo, pa skroz do crkve. Gori, svi smo tamo u zbegu, viču, gori selo, gore kuće, Bože, plamen se vidi, znate sve. I, i tad ubio našeg dedu. I onda mi čujemo u šumi tamo, kaže, ubili su starog Stojakovića. I sad naša kuma, ta koja nas je prihvatila, mene, nama jako, posebno meni je bilo teško kad sam čula da je ubijen dedu. I oni nama nisu dali da mi idemo kući. Dok dedu nisu sahranili, zakopali, očistili to. I onda smo mi došli kući treći, četvrti dan već kad je deda bio mislim, odnešen odatle, tako da nema nikakvog traga. Samo ga sad više nema. I onda smo, onda nas je moja sestra od tetke, ona bila u partizanima, pa malo dođe, pa nam nešto donese, pa ovo, pa ono. E, tako da smo mi recimo ti par mjeseci od juna do majka se vratila krajem oktobra, početkom novembra iz Njemačke. Nekako smo mi to preživjeli dok majka nije došla. I kad je ona došla, jeste prepoznali. A ona je srušila se. Nije mogla da stoji. Mogla je da govori, a nije mogla u stojećem stavu, nego jednostavno. Tako i... Zagrila vas dvoje. Molim? Zagrila vas dvoje, tako. I to je to bilo. Mislim, tako je bilo. Taj naš susret i to... Bilo je kako je bilo, to ne mogu, i te osjećaje i to sve skupa. To je preteško bilo. Sve je bilo teško i ne zna se šta je bilo teško. I sad je onda nastavila Baju, brat moj, Milorad, mali, mršav i jadan sam. Ja sam bar, on je onako po prirodi malo mršuljava, ja sam onako uvijek bila, bez obzira na uslove života, nekako uvijek sam malo bila po prirodi tako malo jača i šta znam. I tako, onda je mama nastavila nekako da funkcioniše kako je to moglo i šta znam. A se vaša mama za vas, devojčicu koju sad vidite posle dve godine i više, jel? Dve godine. Da. Jel se ona bila promenila? Moja mama? Da. Da. Da, da, joj, kako da. Kako da ne? Da, promijenilo se, ja. Sva je bila i tako je taj naš život. Onda ja sad se sjećam, pa samo nas je grlila, samo nas je čuvala, gledala onda je da se snalazi nekako, ne znam i odakle, neki lonac i šta znam, pa svaku večer vodu grejala da kupa brata sam tako za jadnoga onako, kako bi sad rekla, mršavoga i jadnoga i bednoga, neiskranjenoga. Ali sad živite na zgarištu od kuće? Nije, kuće su bili izgoreli prozore, izgorela vrata, ali bilo neka i gde smo mogli na neki način da bi nekako da možemo da... Neki deo kuće gde je bilo... Da. Neki deo kuće je nekoliko prostorija u kojima smo mogli nekako, znate, da se tu... I tu je ta naša mama onda svaku večer, znam da je... grejala vodu, kupala brata, masirala ga, hranila na kako je najbolje mogla, znala i umjela. I o nama, tad je onda nastao naš život. Onako kako je moro, težak je bio, ali ipak smo imali našu mamu i ona imala nas. Jeste, ja sam nju jako puno puta zaticala da ona plače. Ona se krila da plače.
I ovaj, a uvek je nekako imala snage, kad nama, ona imala više snage da priča nego ja sada. Da nama priča i da nam govori, mila deco moja, da nas ljubi, da nas voli. Da... I tako, ovaj, pored te njene velike tuge, najviše za bratom Radom, sad nam nije prestala kukati. Ona se je razbolela, u stvari od toga. I tu smo onda nastavile, e sad da se vratim kako je deda. Tu smo sad nastavili kako je se moglo sa našom mamom. To je u odnosu na ono sve što smo prošli, to je bilo dobro. Koliko je moglo da bude dobro. Jer smo imali našu mamu koja je bila u stanju. Još sad ja znam da ja imam mamu. I to mi je najviše što je moglo da bude. A deda, to sam izostavila kad smo mi u Đakovu, u Đakovo došli u predvečerje kod tih vagona i kad su odvojili moški svet od žena i dece, onda je naš deda prišao tome vagonu, a to je onaj stočni vagon, onaj što vozi, to nije voz, to su vagoni. I onda je naš deda, valjda toliko je on bio sposoban, video šta se valjda deša, šta je. Uglavnom je on video da bi on mogao, on je video način da bi on mogao ispod tog voza, pošto je voz jako dugačak i tu su bili kukuruzi odmah iza voza. I naš se deda podvukao ispod vagona, otišao kukuruz. I on je tamo, on nije išao u Jasenovac. On je ubijen na kućnom pragu, a poteran je u Jasenovac. Znači, on je, recimo, lično sa svojom nekom vizijom koju on tada video, imao snage i to sve, on je preživio i otišao kod te ćerke. Tako. I onda je on o nama vodio je to računa dok ga nisu ubili. Koliko je on mogo znao. E tako, tako i deda. A tata nam je otišao i pravo je u Jasenovac, u logor i nikad više. Ni jednoga, ni drugoga, znate. E to je. Mislim, to je to sad. Jeste li ikada dobili posle rata bilo kakav papir? Šta je s tim ljudima? Gde je moj tata? Gde je moj brat? Sad ja sam odvojila... Bilo kakav odgovor? Sad ću vam pokazati papire. Nestali su. Ali ne kažu, niko neće da kaže, recimo, to sa što ja govorim. Na koji način? Nego su spomenicu smo mi dobili, nikad nikakve pomoći, ništa. Ja sam pisala, pošto ja samo 4 razreda osnovne škole, ja ne znam ni, mislim, ne, da su ljudi, da su ljudi ljudi, oni bi mene razumeli šta ja govorim, ne moram ja da znam da pišem, da čitam, da ovo, da ono, nego šta ja govorim, kroz što sam ja išla, i da je moja mama bila. Ide moj tata, ostao, ide moj brat, i kako je moj deda, ja to sve znam da kažem. A ima ko zna, recimo da to napiše pa da stavi sve na svoje mjesto kako treba, što ja moram da znam. Da, da uglavnom, živa, preživjela sam, mogu da ispričam. Pa pismeni ljudi, neka je, meni je onemogućeno sve, i život, a ne škola. Ne samo meni, nego ja kažem nama svima, kakva moja škola kad sam ja, što sam do 9 godina išla i na 4 mjeseca da završim 4 razreda osnovne škole. Znači, ja nisam neškolovana zato što ja, što ja nisam mogla da budem đak i da budem školovan osoba. Nego zato što nisam imala uslove i način na koji da idem. I ne samo ja u Kijagore, nego za moju celu generaciju. Jer u Nabrđu, našem velikom, su ljudi bili pre rata, malte ne, 90% su imali svi 5 razreda osnovne škole. A moja generacija, mi nismo imali ništa. Ili bilo ratno stanje, mi nismo išli u školu, mi nismo ništa, znate. E sad, znači, trebam ja da mislim gde ću staviti tačku, gde ću staviti zapetu, da bi ja napisala u Ženevu, da bi oni razumeli. Ma razumi ti mene kako ja govorim, bre čoveče, a vi ste pismeni, ja ne moram da budem pismena, ali znam da kažem. I da mislim da ništa nema potrebe. Ja se samo, ja mogu da izostavim muke, ali da dodajem nema potrebe. Ništa. Da lažem, nemam potrebe nikakve. Nego da meni samo krivo ako ne mogu da izgovorim sve. Znači, ništa. Znači, gde ste sve tražili podatke
o tome, o ocu i bratu? O ocu i bratu, mislim, to nije niko posebno tražio. Ocu i bratu znala je opština Đakovo, gde je spakovala pauče na brđe i borovik i čenku. I znali su koga su spakovali i gde su spakovali. Jer to nije bilo slučajno, to je bilo unapred sve pripremljeno. Gde će da smestate ljude, na koji način da ih poubijaju? I da, mislim, da je izmučena. Znači, organizacije državne vlasti. Organizacija nezavisne države Hrvatske da skloni narod iz tih mesta srpske pravoslavne vere, znate. To je bilo. I šta sad tu treba neko da nešta traži od onoga koji to napravio? Šta može da dobije? Da dobije ono... Umrlicu. Evo, mislim, govorim umrlicu, eto. Da. E sad, za dedu i za tatu smo dobili, za brata nikad nismo dobili. Ne kako su poginuli, gde su, samo eto da su za vreme brata poginuli, jel? Da ih nema. Ali nije napisano, jel mogu da odem? Da. A brat rade kao da nije? A brat rade kao da nije postoju, molim vas lepo. Kao da nije postoju. E, tako. E, to je sad šta, o kome da dokaže, jer ja mislim da je naša mama pokušavala da nešto, ali da nije, nikad niko ništa nije rekao da vi ne možete, ali vi ne dobijete. Lepe reči, onako, znate, uglađene one, ja ne znam kako bi ja sad to nazvala i rekla, da nema, ne možete, pa da možete, da znate gde ste. Nego, bit će, u redu je, razumeli smo, čuli smo i sve. I na tome su, na tome je doterano, evo, do dan danas. Eto, to je, recimo, ove spomenice, ili se zovu spomenice? Da. To mi je sve što imam od mog tate i moga dede, od 9 godina pa do danas. Nikad dinara, nikad ničega, nikad razumevanja, nikad ništa. Samo eto ta dva papira, za brata Radu nemam ništa. Samo ja znam da je, mislim, ne znam, nego on je postoji i on je bio 12 godina kad su ga uzeli od mame i kad ga tata odveo u Jasenovac. I od tada je čak ljudi iz Pauče, jedan naš teča se vratio i on je rekao, jao što je taj dečko muke. A moja je majka tu reč, kad je čula te reči od toga Srete Mirkovića, onda je izgubila vazduh. Kad je čula kako je on rekao, onda se on pokajao što je rekao pred mamom. Kako se taj dečko namučio. Znači, on je ubijen na mučenik način. Ne ono junačke što kažu Crnogorci, nego da... Na ono, kako bi sad to rekla, na ono gnjavljenje, na ono iscrpljivanje koje i sad, mislim, nas dvoje ima živi, a starijega sina, on je na takav način otišao. I sad je naša mama, recimo, sa nama živela život i gradili smo kuću i obnavljali to sve, živeli život. Borba za život i mi smo uspevali, jako puno radili, jako se puno borili da bi uspostavili, recimo, funkciju našeg domaćinstva. Što smo mi to uspeli? Bez ičije pomoći. Nismo imali nikoga, naša mama nije imala ni brata, niti tata, ni stri, nikoga. Znači, sa nas dvoje, to je ona, nekako imali smo dosta veliko imanje, šljivike i šta znam. Znam da smo jako puno radili, pekli rakiju i šta znam. Kad smo od toga, od rakije i od tih, jer to smo puno imali i puno pekli i prodavali i imali smo ta materijalna sredstva da bi počeli da gradimo. Da porušimo, imali smo 2 kuće u dvorištu, pa smo porušili zato što su bile one sposobljene, porušili obade, nešta materijala je, ne nešto, nego je bilo dosta materijala od tih naših kuća, tvrdog materijala. I onda što je još trebalo, dodali smo, pa smo napravili 1 kuću, solidno, ali to smo mi sve iz našim radom. Nema nikakve, mislim, dotacije, ni pomoći, ni ničega.
I to je tako, tako smo uspostavili domaćinstvo da funkcioniše i da živimo i nastavili. Onda je posle moj brat i odrasto, išao u vojsku i oženio se i sve je to teklo sa teškom mukom, ali jeste. I to naše Nabrđe, isključivo sad kažem za Nabrđe, ono se jako lepo bilo oporavilo, selo, i gde su mi rođeni, gde je Aca Jovanovića, tata bio učitelj, jel? Je to, mislim, za uslove u kojima smo mi to uradili. Mi smo, celo selo je uradilo da je bilo za primer. I onim katoličkim selima koje je nisteran u logor. Sve je to bio naš lični rad i naša... I recimo, vođenje domaćinstva toga, te naše mame takve ožalošćene i nesrećene, bile su jako spremne i sposobne i znale da to sve mi obnovi. Kad su mi porasli, jer mi smo bili deca kad se to desilo, kad smo porasli, mi smo bili usmeravani kako treba da radimo koliko možemo, što smo i radili, tako. Tu nije bilo vremena za ništa, nego samo radi i samo napreduj. I od toga, recimo, našeg rada doterali smo da budemo, što nisu mogli da nadoknadimo naše žrtve. Njih nikad prežaliti i nikad nadoknaditi. A sve ostalo je funkcionisalo dosta, dosta dobro. A ta žal i ta bol koja je, što ja kažem, koju smo mi svi nosili, neko za nekim, i svaki put, i kad su bile svadbe, i kad su bile veselje, uvek se najprej odplakalo, pa se onda i pevalo. E sad bi, mislim, pošto sam tako sad o svom životu ispričala možda dosta, bilo bi toga još mnogo, ali dobro, uglavnom to je to. I sad šta bi rekla, da na kraj krajeva, mislim, taj moj život takav je bio kakav je bio, ipak sam to sve izdržala i na neki način zadovoljna što je to tako. I sad samo mi je teško. I jako mi nedostaje zbog mog deteta, što ja ne mogu nisam nikad mogla da odvedem moje dete da vidi gde sam ja porasla, odakle sam ja ponikla. To više ne postoji. Eto je, i moje dete nije zapamtilo ni jednu babu, ni jednog dedu, ni samo moga brata, toga što je preživao logor i sve to. I drugo, ništa ona ne zna o tome, to mi je jako teško i jako mi nedostaje taj moj zavičaj, to moje Nabrđe. Gde smo mi utkali našu najbolju mladost i sve to, i moral, i doživjeli da nas rasteraju po svetu, da se jako teško sakupimo i vidimo, a svi se jako volimo i želimo, ali jednostavno je život učinio što je učinio od nas, da tri puta... 42. pa onda 63. pa 93. Znači, lično moj brat je tri puta obnavljao ognjište. Tri puta. I to mi je jako, jako teško, i što ne možemo otići u to odakle smo ponikli. I volim moj narod, gde god da jeste, i pozdravljam sve, želeći sve najlepše što možda bude sa mojim detetom i mojim unukom. I eto, tu bi završila, ne mogu više. Hvala vam. Da.